Ponos grada, ti si našega. Volim te, jedina. Volim te, najdraža. Jer svako ko te voli, sada je sa nama tu. Završiš ovaj ugovor, bit će preko, boga mi, 10 godina. Pa bit će, dolazimo na 11 godina, to je već ozbiljan broj. Bilo neke dileme kad si dobio novu ponudu za ostaviš u Crvenoj zvezdi? Sada je sa nama tu.